Ako je suditi po prikazanom u dvomeću sa selekcijom Rusije, rukometaši Srbije s optimizmom i nestrpljenjem mogu očekivati baraž mečeve sa Mađarskom. Izabranici Dejana Perića su u prvom susretu sa Rusima lakše izašli na kraj, slavili su sa 28-23. Međutim, u drugom viđena je očekivano zanimljivija i neizvesnija utakmica u kojoj je naš tim ponovo bio bolji, 27-25. Lično, kad je reprezentacija Srbije u pitanju, sam zadovoljan karakterom. Mi smo se danas jedno 4 puta vraćali utakmicu. Rusija je danas u fazama napada, takođe i odbrane, bila dominantnija od nas. Ali mi smo i pored toga nismo se predali, verovali smo da možemo da se vratimo i do zadnjeg sekunda smo igrali na pobedu. To je danas za mene vrlo bitan momenat i jedan stepenik više u odnosu na mentalni sklop mojih igrača i naše reprezentacije i ekipe. Za razliku od meča u Beogradu, kontrolu nad utakmicom u Novom Sadu u većem delu imali su ruski reprezentativci. Bolje izdanje na terenu ogledalo su i na semaforu, sve do poslednjih desetak minuta igre, kada je Srbija uspela u potpunosti da preokrene rezultat u svoju korist i golovima Marjanovića i Marsenića privede utakmicu u kraju 27-25. Selektor nas je upozoravao danas da neće biti meč ni približno isti kao juče, odnosno da ćemo postizati neke golove lakše nego druge. Mislim da smo i mi uradili dobru analizu utakmice i da smo dugo lutali u postavi koja je bila dobitna i dovoljna za pobedu. Naravno, što u napadu, što u odbrani. Mislim da je od prvog do posljednjeg igrača svi dali maksimum i na kraju ja mislim da je to rezultiralo zasluženom pobedom. Igrali dva različni polovreme, mislim ja. Prvo polovreme bilo dobro, funkcionirao napad, odbrana, imali kontranapade. Второ полувреме направили пуно грешки у нападу и искористили свој момент кога добили разлику 4 лопти. Бараж мечеви између Србије и Мађарске одиграће се 10. јуна у Краљеву и 5 дана касније у Веспрему. Светско првенство у Француској на програму је у јануару месецу 2017. године.